Ja mogu njoj da priznam i da kažem šta mislim, ali to ne mora da znači da ću ja da odustanem od toga da budem bolje od nje. Mislim, meni je bilo jako teško i dosta mi dugo trebalo vremena da shvatim i pre Tijane kako je moje telo. Meni je mnogo vremena trebalo da shvatim da moja glava hoće mnogo više nego što moje telo može. I onda je realnost nešto što je prihvatljivo. I samim tim je okej da kažem, čoče, ti si bolja i ti treba da igraš. Jer je to u interesu te reprezentacije. A to ne znači da ću ja jednog sekunda da popustim, da ne dođem do te startne šestorke.